Gospodine Veljkoviću, ovde kod vas na stovrištu Kale se može kupiti ogrevno drvo. Pre svega, da li ga ima u dovoljnim količinama, koja je cena i kako je interesovanje? Drva imamo u dobroj količini. Cena je 5500, srezana, cepana i doterana kući. Dakle, vaš prevoz samo do kuće kupca? Da. Kako je interesovanje ljudi? Interesovanje već je dobar deo građana se snabdio drvanje. Tako da drva i tu i tamo neko dođe, može čekovima da plate, na odloženo, na rate. Uzimaju ljudi mahom po kubik, dva, tri, tako nešto. Da li je potrebno se ranije prijave ili se to može rešiti u jednom danu? Pa, zavisi. Može i odmah da se dan, dva da se to reši. Dakle, drvo se ovde seče, cepa i vaš prevoz je do kuće. Da, kuće.